Pozdrav svima, Petar Games ovdje ili Games Petar i danas opet nećemo igrati nijednu igricu. Mislim, igrat ćemo, ali samo da vas pitam za jedan savjet. Kao što vidimo, action mi je i dalje tu, ali kao što vidimo, vidite kako na mišu okolo se stvorilo nešto žuto ili plavo. I čujete kad kliknem nešto, kako se čuje. E pa ovako, to je zato što ne snimam više s action. Kao što znamo, action nisam kupio, nego sam kao onaj trial mod. I šta sam ja, izvinite, kliknuo sam nešto na tastaturi. I šta sam ja tu mogao, ono, da ne bi čekali vi s klipovima, ide ja da skinem nešto drugo. Fastone Capture. Ja mislim da on nije dobar za igrice, ali je dobar za tutoriale, jer vidite kad kliknem nešto kako se vidi. Da, promijenili smo pozadinu, ove foldere, ovo dole i tako dalje. To mogu da vam pokažem. A kad budem igrao neku igricu, onda ću da gledam da skinem neki drugi taj za snimanje. Pa vidjet ću šta ću ja da uzmem, možda i s ovim bude snimao igrice. Vidjet ću kako to ispada, kakav je kvalitet i tako dalje. E pa da vidimo, evo ništa, ja ću sad da ugasim. Pa mi se vidimo, evo samo ja da ugasim, pa mi se vidimo kad bude snimao sa action. I kao što znamo, nastavljamo da snimamo i evo vidimo, malo je drugačije, mislim ne znam, a vi mi ljudi recite šta je bolje po vašem kvalitetu. Mislim, znam da je action bolje za snimanje igrice, ono je za tutoriale, ali ja pravo da kažem više volim da snimam tutoriale, ali i igrice ćemo da snimam. Ništa ljudi, recite mi šta vam se više sviđa od ovoga. Da li vam se sviđa action ili Fastone Capture. Ako vam se ne sviđa Fastone Capture, ja mogu još 4-5 dana da koristim action, a onda će da mi istekne trial, pa ćemo da vidim da skinem nešto drugo. Ništa ljudi, lajkujte, subscribeujte i napišite dole u komentaru šta je bolje i doviđenja.